Škola u Busilovcu izgrađena je pre više od 20 godina i montažnog je tipa, ali se najveći problem pojavio u delu zgrade gde su smešteni toaleti, jer mokri čvor nije bio adekvatno izgrađen. Taj problem je sada rešen. Rekonstrukcija mokrog čvora u ovoj školi delom je završena prošle godine, a ovog leta posao je kompletiran. Finansijer je naravno lokalna samouprava. Radovi su trajali pa tako jedno dva meseca. A razlog za renoviranje mokrih čvorova i muškog i ženskog dela, sada muškog, prošle godine ženskog, je zato što je ovo montažna zgrada, tako da su mokri čvorovi najviše propali i iz tog razloga smo morali da kompletno renoviramo te mokre čvorove. Ukupna vrednost investicije je 340.000. Osim u Busilovcu ovog leta radi se i u školama u Sikirici i Drenovcu, dodaje Slavica Vulić. U školi u Drenovcu je, u toku su završni radovi na adaptaciji školskog stana u Drenovcu za potrebe predškolske grupe i trenutno se radi stolarija u Sikirici. Otprilike 80% stolarije urađeno i ovih dana treba da se krene sa montiranjem te stolarije u prizemlju škole. 400.000 je vrednost radova vezano za školski stan, a što se stolarije tiče, ukupna vrednost je 410.000. Adaptacija prostora u Drenovcu za potrebe rada i boravka predškolske grupe obavlja se na zahtev roditelja. Ti predškolci zaista nisu imali adekvatne uslove. Oni su bili smešteni u učionici prvog razreda, tako da smo morali da sačekamo, da malo sredimo te prostorije, pa da onda u te iste prostorije u kojoj su već bili učenici prvog razreda uđu i učenici predškolske grupe. Sada ćemo od septembra imati potpuno drugačije uslove, to su zaista dobri uslovi za rad i te prostorije koristit će samo predškolci. Škola Branko Krsmanović u Sikirici je matična škola sa najviše područnih odeljenja i u svakom od njih u toku su tekuće popravke i održavanja, što je gotovo i uobičajeno tokom letnjih raspusta.